bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci, evo nas opet večeras u bajkama iz podzemlja. Kod mene je gost, sin jednog od ljudi koji je nastradao one kobne večeri kada je ubijen komadant, ili kako su ga zvali, šef grada Ražnjatović, Željko Arkan. Njegov otac je, eto, kao drug, dugogodišnji i prijatelj te kuće, bio u društvu Arkana i još jedno lice koje je bilo službeno, sa njima sedeo, igrali su neke tikete, kao i obično, zezali se na svoj način. Kada je prišao čovek koji je trebao da završi likvidaciju i ubio njegovog oca kao kolateralnu štetu ili ti bojazan da ne skoči za Arkana, jer ga je puno voleo. Večeras sa nama je sin Mandića, pokojnog Mande, čuvenog Aleksandar Aca Mandić. Inače, moj mlađi drug i poznavalac dešavanja ne samo u podzemlju, nego i u jet setu i u to vreme i posle tog vremena situacije u gradu. Mando, mogu slobodno tako da te nazovem, tako sam ti zvao kad smo bili mladi. Ti si sve to prošao, jako mlad ostao bez oca. Eto, u nekoliko crta kreni s ovim razgovorom i kaže o svom tati, o prijateljstvu s Arkanom, nekako počni tako. Šta da ti kažem, eto, viš, ti si autentičan iz tog vremena, ostao si ovaj, da te ne hvalim puno, da ne bi ovi što vole da kuckaju od tastature, da ne kažu ovo i ono, ali sve se zna ko hoće da zna, ko neće, ko hoće da pravi cirkus i od medveda balerinu, neka to prave, ali ovo što je istina, istina i od istine ne može se pobegne i kad priča s istinu. Mando, mi smo izlazili po splavovima, išli smo svuda, vi ste nekako generacijski gledali u nas, mi u vašeg oca, Arkane i u ostale ljude i pored nekih sukoba koji smo svi međusobno nekada imali na tom putu, ajde da kažem, stramputici, poštovali smo jedne druge. Bio je neki kodeks gde ste se vi divili nama, mi se divili njima i tako u krug nekako. Nije se prelazila granica u uvredama, u napadima i ovo. Ja sam to uradio jako rano, kada sam ušao u Majestik. Razlog je bio ranjavanje jednog među najjačim ljudima u podzemlju ikada, kod nas, Slavka Mijovića, zvanog Pijuka, nemilice, neko iz moje ekipe ranio njega, to se prepisivalo meni, nismo znali bukvalno ni šta smo uradili. Ko je bio taj čovek u ono vreme? Da kažemo koliko je bio ja, koliko je bio... Pa, stica okolnosti da je Slavko Mijović, kako ga moj otac mogao da zove, možda i jedini Ćela Pundra ili Ćelavi, da je on dopuštao. Mi smo baš porodični prijatelji, bliski. On je i vodio računa posle smrti, koliko je ostao živ, godinu i 10 meseci. Ovo je o meni. Pa ja nisam znao da je on toliko moćan, ali vidio sam kad dođe u Majestik, kad se da je ovi mnogo opasni, kao svi ih se plaše, kad on dođe da, Boga mi, je mir i tišina. Znaš, ono, ko pre, kad se pojaviš negde, pa se... Ja kad sam bio sajde nama isto dragima koji su eto otišli tada u tom nekom ratu, da kažem, oko kazine ili Casino War koji je vladao Beogradom, Miša, Luka, postoje Tmule, Trojke. To su sve prijatelji naše, Manda, Miša i Luka su otvorili Radex, Fair Play, Dark, Totem, par butika u centru i Fairplay Casino, oni su osnivači. Bili su jako moćni ovo. Ja se sjećam tog jutra kad su došli na radnički, Luka Marković zvani Glamonja. Mirković. Da, iz gospodara Vučića s njegovom sestrom Milom, ja sam išao u razred. Advokatska kuća, jako poznata, otac jako dominantan u gradu u svim sferama, pogotovo advokatura i pravosuđe. I on je došao i rekao, šta ti misliš da možeš svakoga u ovom gradu da upucaš? Bio je jako onakom
ajde kažem drzak, ali nije bio bezobrazan, jer on je imao pravo meni to da kaže tada, jer ja sam bio neki kao klinac u usponu, nikog nisam šljivio ili cenio i on je samo htio da kaže, pa ne možeš bre, pa ti hoćeš sve nas da probiš. Da, on je želio da te edukuje, na primjer, da ti kaže, ne može to tako, da ti stavi do znanja. Da, a zato nisam se iskompleksirao na to, izvadio pištolj da upucam Luku. Pa nisi. Primio sam za loše, on je primio za loše to što smo mi uradili. I tu sam vidio da više ne mogu da očekujem njihovu neku podršku, jer zaista oni su sa Slavkom Mijovićem bili na prijateljskoj nozi, a ja sam bio tada na nekoj kao ratu. Kako da ne, to bi neko drugi prošao, zna se kako, a tebi on samo rekao to, znači da imao si kredibilitet. Koliko je bio jak. Pa kako je, čovjek je Radišić uslomio vilicu na hapšenju, znači nije prezo nije čega Luka. Luka je bio možda i specifični od Niša, Niša je bio da ovo je odreaguje odmah, ali Luka je ono da stavio. Da organizuje poslu. Da, da. Da, sve u redu i ono. Ja nikako nisam vidio Tmuleta, njegov otac je bio... Evo, sin je njegov tu, sad da to čujemo svi ovo. Totalno sam njega zaboravio Tmuleta, ali kad sam pogledao slike i sve, onda vidim da je bio sastavni deo te cele priče. To je bila jedna ekipa koja je, sačuvaj Bože, bila snažna. Financijski, svi očevi su bili u vrhu neke, ajde da kažem, mašinerije, koja je trebala da pegla svaki incident koji su oni napravili. Znači, bili su nedodirljivi. Da li se radilo o običnim stvarima, prekršajima, saobraćajima, nošenjem pištolja ili upucavanju nekog, to su oni peglali. Da, ali oni su nekako malo uveli, ja volim to da kažem, kao veliki Gatsby. Malo su to taj Radex iznad Identica, gore 400 kvadrata, ono parkirane 3-4 mečke, svi odela, svi ovo, sve omanda, ono to video tog Radeta Antića. On je bio majstor bliđa, treći na svetu, ima selo Ropijana u to vreme, donosio tepihe po 10.000 na ono, na odselenje, šta, naš oni momci mladi. Je bi ga oni Versace ili Ropijana. Čekaj, su to bajke. Pa to nešto bajke, što kakve bajke, imam slike, imam snimke, pa su to bajke, onda ovo... Marker koju si sada rekao, ne zna, ja mislim, 100 ljudi u celoj Jugoslaviji. Pa evo sad, ovi kvazi biznismeni što imaju privatizaciju, dignu, ono uzme 50 miliona i gleda ujutru kurs. Pa daj podeli pare stoko. Pa gdje će s parama? Šta će ti parati? U grob. Pa u grob. Pa u grob, odmah se razbole. Ja evo, hoću da kažem, 100 puta sam razgovarao s Legijom koji je obožavao nekako, imao je neku liniju sa tim Vanjom Bokanom. Da. Čovjeku je bilo onako mrsko da da, ma za novu trenerku, za novo auto, uvijek je gledao nekako... A 250 miliona u jednom dolara nađeno stanu, poređeno u 250 miliona dolara. Znači u jednom stanu je štek nađeno. Da. Misli koliko je para ostalo. Da. I ti neći, ti oni kao danas kao pa šta treba, pa što da mu ne tvoži za duže romanda, što? Da. Dao ti dva lokala, zašto mi ne da 5-6 hiljada, zašto, što? Da, da, da. A čekaj, kad je tebi trebalo, to ne važi. Znači, samo se sjećate ovaj... Da, da. Ja znam kada je tvoj tata ubijen, da je ostavio u amane, da kažem, svojim sinovima, sećam se tvoga brata, prelep jedan. Dobar dečko, da. Mnogo dobar dečko. On je bio drugačiji od tebe. Ti si bio malo šašaviji, da kažem, onako u blažoj formi, ali on je bio nekako, ali je bio osjećan i jak. E, znaš, drugačiji je bio onako... Dobri 12 godina robi i ovo i ona i nije, znaš, on je tako išao nekim tim drugim putem, a onda mu nije to, ima para kokoća, on ide da šljakat, šta šljakaš? Kako ste doživali smrt vašeg oca, znajući da je Sarkanom bio toliko dobar i da se tu na neki način prekvalifikovala moć? Pa da ti kažem nešto, vidiš. Oni kad su bili Miša, Luka i Manda, kad su držali Radex, Fairplay i Slavko, to je ta ekipa bila, pa su se priključili ovi Crnogorci koji su sve znaš da im je imeno. Znam. I onda kad je bila ona frka sa Carom i sa svima, oni su toliko bili jaki da njima nije trebao uopšte. Pa šta je trebao Mandi, imao kuću navali, imao 55 stanova, 10, imao Rolexe da ovako punjače i sad će mu trebarka. Šta ga sponzoriš? Mislim, oni su se voljeli od male... Meni je mama rekla da je Darko teo da upuca u poslastičnici Ari Arkana
i da je Manda povukao moju majku trudnu, to mi je mama pričao sada. Tako je, to je prava istina. I da je povukao... Radi se o Darku Ašanju. Darku Ašanju. Tako je, Darku Ašanju. Pošto postoji i Darko Stanović. Da, da, da. Koji će jednog dana doći na tapet u priči o Kneletovom mjestu. Sad ću ti samo ovo ispričati, ovo je interesantno, a ne verujem, slabo ko ljudi zna, ti ćeš vjerojatno to vidjeti da li je istina, da li nije, žena ne može da laže, znači nema razum. Kažu da je Darko Ašanin došao i izvedio piše na Arkana i kaže, gotovo, kaže, sad ću te ubijem. Nešto je prekrdašio i Manda onako kako je bio, povuče Mikicu trudnu sa mnom, to je neka, ne znam koja godina, ne treba se rodim, ne znam koja godina, i on mu zameri, on kaže, sad ću ovo, imaš sad problem sa mnom, i Manda ode u Hajat. Posle toga sede Jogi, Knele, Sine, sve, cela ta ekipa. Cela ekipa. Čak je možda i Giška bio. Aha. Ne znam. Da? I da je Darko što mi vodio, kao, je li ti mali ovaj, kao, kako ovo je on da ovi skoče, gde je Manda, naš brat, ovo, ono, da bi se na kraju to sve završilo i da bi mi došli tamo na Koponiku u Grand smo sedeli, ali Mija Gavran bio šef Mažestika i šef Granda. Tako znači, vodio je i Grand, je bio direktor Koponika. Pokojni, za koga pričaju da, da je morao da se ubije zbog dugova koje njima dugova. A tata rekao, njegov treba da poginu unokrsnoj vatri, a ne... Pa Bađa je tu zavolao Mandu, na našu 400.000 prekriženi, Manda mu oprostio 400.000. Tvoj otac je oprostio mnogim mangupima, da, velikim imenima, ali i biznismenima mnoge milione. A što da mi znamo, nezvanično. Ali evo sad ti pominjao Filipa, mog brata, on nekog taksistu upuca za 2000, zamisli za 2000 maraka, koji si davao frizeru. I on i dođe i dovedu ga onaj Nano, Bora Nedović, uhapse ga i dovedu ga u Fair Play, bio pokojni Nane, ovaj cigan. I on ga udari drškom pištoljem po glavi i izvadi spisak 850.000. Ceo grad mu duguje. To sada ti nabedite. Mi imamo nas neki pokojni, a neki su živi i imaju pare. Da. Izvadi spisak 850.000, ali sve po 10-15, ne ovo soma 2-3. Ovo izuzmi soma to potrebno. I znaš kako, uvek se među tim nekima nalazio neko koji je rekao, hajde ga ubijemo od svih dužnika, kao Jelketa što je neko digao u vazduh. Kad je Jelke poginuo, tek tada je porodica saznala da njemu duguju preko milion evra. Da, on ima 4.000 dinara u džepu. Radio tamo pravo... Katastrofa. To je katastrofa, tako. Zamisli. Znači, neko, ja sam doživio da mu gručko izupucavaju ljudi koji su klinci, trebali da mi vrate za neku kauciju novac i oni da mi ne bi vratili novac, nego da bi neko pomislio da su mu upucali Zemunci u seriji ubistava koje je tada prepisivano njima. Došli su na ideju da me upucu i spalili 20 metaka na mene 19. marta 99. I bukvalno sam me Bog spasuje, neka moja ta virtuoznost gdje sam skočio, sklonio se kao mačka, napravio salto, što ih je začudilo kako sam izreagovao u trenutku. To nije bajke, to je istina. Istina je to, Manda, da je tvoj otac bio prejak sa svim tim, ajde da kažemo, danas bi ih nazvali klanovima, tada su bile ekipe, zajmio svima novce, svi su se zbog tog krvavog novca i posvađali. Pa on je i rekao, kaže, ovdje niko nije zadovoljan. Ja moram da namirim 50 ljudi, kaže, ovdje su svi nezadovoljni. Ovaj nema kola, ovaj nema ženu, ovaj nema stan, ovaj nije školu završio, ovaj nema, ja ne mogu da se izborim, kaže, dobro. A ovaj jedan uzme 700.000 da tali pobe. Ali ima toga danas? Ima, ima. Ima. Oni screenshotaju kad kažeš 5 glava, 4 glave, oni screenshotaju kao da si naručio robu iz Paname, jebo. Uh-huh. Oni se kao, znaš, groze toga. Se? Groze se toga kao Manda Daca, tražio peca. Meni se da ne, na nedeljnom nivou traže, pa otprilike od ono, tarifa je od one žute. Da, dve glave ili 200 evra, do 1000, 1500 evra, ne više. Njih jedno 30 nedeljno. Eto. Pa ih pitam da li vi mislite da ja proizvodim para umjesto sira kad imaš kravu ili ne znam o čemu se radi. Da, da li je štamparija uključena ili nije. Da. Idemo za čas na reklame pa se vraćamo opet. Hvala. Dragi gledalci, opet smo u studiju. Nastavljamo sa pričom. Sin Mande pokojno koji je, nažalost, tragično izgubio život. Kada je Arkan ubijen te noći u Crown plaži ili da, nekadašnjem Interkontinentalu, reagovao je dečko koji je jedini išao sa njim, smanjio je obezbeđenje u zadnje vreme, upozoravali smo ga kad je i meni ponuđeno da ga
prodam ili ubijem. Kad sam ja rekao Arkanu, Skole i Gagi i ovi Bata Trlaja i ovi imaju jako gadnu nameru, ja nisam znao ko stoji iza toga dalje. Znači, ona druga imena koja se spomenu, nikad nisam ni čuo. Te posle se ono kolalo po... Te ovi, te država, te Rade Marković, te Pera Žikala. Ja znam da je lično meni došao u Erdut Bata Trlaja, Gagi i Pirke. Slikali smo se, postoje te slike i predložili mi da pobijemo pola grada. Ja sam rekao šta to znači. To je otprilike bilo da stvorimo neki zemunski klan pre zemunskog klana. Zašto? Kao da preuzmemo grad. Od koga da preuzmemo grad? To su karte već bile podeljene. Tvoj otac je bio, ajde da kažem, u špilu karata neki žandar u toj igri ili dupla desetka. Po financijama i ovako, nije možda imao neko ime da tu sad odlučio ono nečijim sudbinama, ali je bio dobar donator onih pravih igrača koji su mračili i oblačili Beogradu. Priča nam iz tog doba, da li si čuo neke priče, znaš neke priče, kako je to uticalo na tebe? Pa pazi, ti kažem, to vidio sam ono, ko mali gledaš, pa vidiš onda u društvu. Možeš najbolji orijentir ti je kad sediš sa ti i ja i još troje ljudi, kako se oni ponašaju kad ti dođeš, razumeš? Znači, kad dođe jedan Slavko, kad dođe jedan Miša, kad dođe jedan Luka, kad dođe jedan Čenta. Jesu tu uvažavali? Kad dođe jedan Čenta, kad dođe jedan Jusa, kad dođe Giška u hotelu Jugoslaviju. Kakva su to imena? Znaš, kad dođu ljudi i kad oni s Mandom svi kao s bratom rođeni, znaš, ne vidim. Da li će ikad takvi autoriteti opet niknuti bez obzira šta radili u radinu? Ne znam, ne znam, ja sam to bio mali, vozio ta kola, davo mi Bosanac, davo mi ovaj, davo mi ono, ja znam da vozim sa 6 godina, znaš. Kao najmlađi vozač u Jugoslaviji. Ja, Čenta smo se takmičili ko više cipela i ko više košulje ima. Čenta me volao zato što sam psovo i to i onda se stalno snimiš tamo. Eto, dava mi stalno te pištolje, znaš, on stopa ima slike. Da li si ikad znao da pištolj s kojim si slikan ima jedan broj manje serijski od pištolja koji je ubio našeg drugara iz mladosti Kneleta? Nisam znao. E, ja znam. Ali to nije bajka, to je istina. Da je serijski pištolj, znači imali su broj za brojem. Onaj koji je ubio Kneleta i koji mi isto nuđe na poklon posle njegove smrti. A ne znam zašto je ta ideja došla kad ti i svi znate. Nije bajka, nije neistina i neko je spinovo tu priču da ja i Knele nismo bili dobri. A ispričaj nam ti, šta znaš o odnosu mene i Kneleta? Jebeo majko, mislim da ne psujem na televiziji, kako možete da vidim da budete dobri, ne, to je nelogično. Pa pričali su kao. Kad ste se posvađali da ne zna niko. Pa sve je bilo u redu dok nisam otišao u Nemačku. Pisao mi je pisma, čuli smo se, šta ti ja znam ovako preko drugih ljudi i poruke i to. E, kad je Giška došao, kad je krenuo nekako politički da ide na drugu stranu, za njega se pročulo, on je imao tu harizmu, vukao ljude, ponašao se, ja bih rekao, kao ja. I onda je istako se malo više i s obzirom da je dolazio iz moje ekipe, on je na celokupnu tu generaciju koja je dolazila, nekako bio kao neki novitet, nešto novo među vama. Ja se sećam, svi su nekako... Dobro, jeste, zato što je on to, eto, vidiš, ti si otišao gore, gdje si bio u zatvoru, jel? Da. Pa kako, kad dođe sad čovjek, fudbaler ode, povredi se i dođe drugi, iskopira ili uradi isto, to je isto, samo nema drugi lik. Ne, usporavaju naše prijateljstvo, usporavaju... Pričaju stvarno bajke i basne o šišanju na ćelavo, pravljenju linija, zlato i ovo ono. Mi znamo ko je išao preko pre svih u našoj generaciji, donosio ogroman novac, kockao se sa Darkom Mašaninom, sa Darkom Stanovićem po Nemačkoj od mlađe generacije. Pa ja sam sad bio s Mićom Softićem u ovome, on kaže da si bio u Nemačkoj tamo da ste se viđali. Ne znam, nisam se ja ni rodio. 14-15. godine. Ne, a to mi rekao što ste mi... Sa 13. moj kum Ljuba Zemunac, znači,
od Offenbacha do Frankfurta trči. Ali ljudi vole, pa da vidi vreme. Šta je, vidi šta je postalo, ovo je metastaza postala. Vidiš da se sve svelo na... Trla baba lama. Sad neko će dođi meni tebi da priča nešto. Onda idem u pljevlja, neću više budem u govoru. Pa ko priča bajke i basne u ovom slučaju? Mi, ja ne znam, ja, koji se nalazimo ovdje, pa pomenemo tako neko... Da, oni kao kažu, ti šta ti znaš, bio si mali, kažu. Šta sam mali, imao 7 godina, vozio kola, čuče, čela me vodio svuda sa sobom. Pa moj Lazar ima 5,5 godina, sećao se što je s 3,5 u Turskoj na sobom. E, se sećaš ti moje blinde koja je bila prva u gradu? 126-ica. Da. Trnava. Koja je bila, da, ispred splavova, pa dođu klinci, pa možemo da se slikamo, pa ne, možemo... Ne, sećam se ja te, ja se sećam one posle kad si imao sedmicu, pa ono i ono. Da. Onaj megafon, kralj grada i ono. 4x4 duplo, pancire i gore, dole. Boga mi su bili u zemlju. Ali to bajke niste? Bila je dupla korona na respiratoru. Aha, znači misliš da je bilo ono... Sećaš kad su te zvali, kad smo sedeli u onome... Jel nosio neko ovako neke ploče, pancirne, izigravao kornjaču legionarsku? To je, ovdje je jedan veoma bitan čovjek, Marko Bulat iz tog sveta, jedva preskočio našu u foru i fazone. On je pričao o tome kako su išli za mnom i dizali pancirne ploče i štitili nas. Ja ne znam. Šta je to bilo? Jel znaš ti tu priču? Slobodno bre priča, nešto si mi se sistemi. Nešto mi je poznato, ali ne znam... Koga su išli ekipa sa pancernim pločama i po gradu? Ja imao si te ploče. Ja sam ih imao, ili su ih oni imali u rukama dok oni smo išli rukama, grad? Oni u rukama. Kakve su priče? Sedmica, kola? Sedmica ona... Tegla. Crna? Crna, da. Kad je Legija bio se predao, pa tebe su zvali, ti si prvi dao informaciju, onda sam ja zvao pola grada i oni kažu, dakle znaš. Kad si krenuo gore. Ja sam sedeo s njim pre toga, a stigao sam, nažalost, u nekih 30 sekundi mi smo se mimo išli u policijskom autu i hvala Bogu da ja to nisam vidio, jer okolnosti bi bile drugačije. Ja mu ne bi dao da se preda. Poslao sam u knjigu. Kaži mi u tvojoj knjizi šta imamo da pročitamo? A dobro, knjiga je ono baš... Sažuta tih slika iz tog vremena, znaš, baš to trebamo tvoje. Reži, ali možemo neke slike da bi komentarisali? Pošto ovdje imamo mnogo, mnogo slike, mnogo bitnih ljudi u to vreme. Evo, Mija Gavra. Evo, ovo je tata i Manda neposredno pred ubistvo, ili? Manda i Arkan, da. Da. Pred ovaj, pet minuta pred smrt. Evo, to je, znači, antološka slika... Istorijska. Arkan je rekao Ljubi Šiptoru da će to da uđe u istoriju za slike. Kojih je slika ovdje? Pa ne znam, taj neki tip, ali Ljuba Šiptar je meni rekao da... Ljuba, komercijalna banka, mi je rekao da je rekao Arkan da će to da bude istorijska slika. Njih četvoro. Mislim, bio je tu Fali Garić i Ljuba. Ljuba otišao na bazen, znaš. On je komercijalna banka, Ljuba. Evo ga, tvoj tata. Da, umaži. To je satina, to je prsten, lanac. 4,5 karata, AP, ovaj otac što mu dao 120.000 prsten, ovo, sve pokrali lopovi. Kad se to nosilo, a? Pa vidiš da sad može da izađe u grad, tako evo ga Miša Nikšić, on je iznad njega. Ovo je Miša Nikšić, drži ruke tvom ocu na ramenima. Tako je, sve Rolex, onaj zlatan, 250.000, Manda drži pare, igre u Bakaru. Kreće Bakara, tu je lepa ova i oni tu. Gde je ovo bilo? U Fairplayu dole. Znaš koliko ima tu godine, Miša ima tu pre 29 godina. A gledaj kako su obučeni, kako su sređeni. Da. Ovamo vidimo u plavom modelu. Cope, to je. Generala. Cope, Berlusconi, Berlusconi. Financija srpske dobrovoljačke garde. Cope je dobar čovjek, Cope. A ovaj mali dečak? To sam ja. Bravo. I ovo je jedno 15, pa jedno mjesec i pol dana pred smrt. On se preselio u hotel da živi. I to je u Fijano baru, bilo baš polšark jakna od Ranka Mijovića, Slavkovog vrata, u što je bio zastupnik za polšark. To se jaknulo. Slavko Mijović, stalno ga pominjemo. Da. Eto, nažalost, imali smo vidiš ovu sliku? Nedirektan konflikt, a eto. Pazi ovu sliku.
Joca, Slavko, Bombona, Čenta, Mija Gavra, Manta. Evo, pogledajte ovu sliku, uzumirajte ovu sliku. To je ovdje. Dream Team, niko živ. Evo, ovdje, nažalost, niko nije živ. Ne, ne, živi, vam, dobro si ti pokazao. Evo. To. Ovo. Čenta, a, ko je, ovo dole? Pogledajte vi to. Da. Ovo je Rade iz gore, ta slika gore nema. Imamo Čentu, imamo Slavka, Milana Bombonu, imamo takve. Jocu Amsterdama. Jocu Amsterdama. Slavka Mijović. Dobro, Joca je još uvijek živ. Ovdje, kada pogledamo ovu sliku, ovdje se radi o krem de la krem, ali tako? Nema dalje. Tu Mija, nema. Manda, Rade Čardović, Čenta, Slavko Mijović, Milan Đorđević, Joca Amsterdam. Takvi autoriteti, takvi ludačke zvezde kriminala nikad više ne mogu ni da... Ja mislim da ne bi dozvolila ni jedna institucija da dođe na do ovog... Na dodavanje? Kakva privatizacija? TikTok ne bi postao. Facebook, Instagram. Da li si slušao u kući se pre toga da je bilo neko pucanje na tog oca ili... Nisam. U stvari lažem, jesam. Ono kada je slučajno Miša ranije u... kod Brane Šaranovića, ovako je baš man da sede, probali neko oružje, nije znao da je puno i... uranili, onda do... ono, slučajno. Pogodio ga u nogu? Da. Ja se oporavio tako? Jeste, da, dolazio Miša svaki dan kući, Giška, svi živi dođe, onda kod Mante da bude. Pa je bi ga... Kakav je bio Giška sa tvojim ocem? Pa oni su se pošto voljeli, ali nisu stigli da se nešto druže, ali Miša je bio s Giškom, znaš, zato da. Nije vamo voleo ovoga. Obožavao je Miša Gišku. Da, ja obožavao Gišku. To je nekako bila ta crnogorsko-srpska linija u Beogradu. Ali oni su svi bili dobri kad pogledaš. Tako je. Poštovanje. Znaš ti kad su se ovi posvađali da je Luka Mirković rekao ovima Miši, ovima bre, pa čekaj, Jusa nas izdao na ulicu, bre, sve nam pokazao. Ste vi normalni, bre. Ko što je tebi rekao ovaj, znači, rekao mene drugo. Mene je Jusa neizmjerno voleo i ja njega sam poštovao. Onaj hardcore, što se kaže na ulici, na asfaltu, sam u njega poprimio. I uvijek mi je govorio, kad te najviše vređaju, kad te najviše napadaju, ti kao zmija sklupčaj se, da misli da si se usro. I onda kaže, kad cimneš, idi do kraja, gutaj sve. Nažalost, on je izgubio istu glavu u tom ratu. Čovjek je izgubio glavu, a mislim da je bio totalno nedužan. Pa da li se zna danas da li ga je ubio taj Skoletov klan ili ovaj crnogorski sa kojim je zaratio oko tih silnih kazina i oko obraza koji je u Beogradu vladao? Šta si ti čuo iz čaršija? Pa ja ne znam, ali znam da je bilo svima žao za Jusu, ne znam, Andija ima, ali vidiš da priča Gagi iz CZ-a da je kao da je to Arkan, meni je to nelogično. Da je Arkan kao... Gagi priča. Koliko je to validno. I sami znamo koliko je Gagi mutio vodu za neke ljude i strašno. Na kraju i sam ispao, ajde da kažem, sluga nekim drugima i baš si nije dobro pokazao ni na robiji ni nigde s obzirom da je, ajde, ja sam čuo sve i svašta, nije čak teo ni da mi se javi iz neke savesti što se ogrešio i o mene i o Pirketa i o mnoge ljude koje upoznao. Mene je Gagi upoznao ovdje na Čuburskoj padini nekih 5-6 sati pred napad u Možestik. Ja sam ga poveo, njega, Pirketa, malo Hijenu i ove, ali nisam, video sam da su stvarno neka potencijalna snaga, ajde da kažem, i imao sam tako raznovrsno po krajevima ekipe. Međutim, ti si tad verovatno bio mnogo, mnogo mlađi i onda ovaj... Koja je to godina bio? Koja je to godina? 89. 90. Ja sam 7 godina. Znam da je jedan auto što je bio naš Golf, ja sam baš vozio taj auto na televiziji kad sam dobio crvenog signala, da je neko bila Paladium, ona, kako se zove, i nekoga izupucao. Mi smo ga izupucavali ispred hotela Možestik. Pa to Mandino bio. Da. I onda nam je zamerio i Arkan i svi ostali.
Šta je nama palo u glavu da se mi tako ponašamo kao klinci Vidjeli prema tako... Vidjeli ste nalepnicu Paladium i još zokali kolo. Da. I to pazi, je izbušao na auto. Milan Đorđević Bombona, pokojni Bađ, čuveni, tako znači ministar unutrašnjih poslova kasnije, su došli u Erdut s Arkanom, Slavkom Mijovićem, ušli su u sobu gdje sam ja bio slomljenih ruku i nogu i pred legijom. Ajde da kažem, taj neki, to neko primjerje gdje sam ja rekao, žao mi što je ispalo tako sa Slavkom Mijovićem. On je rekao, neću ti pružiti, mnogo je tvrd čovjek bio i čovjek koji je imao jedan karakter neoboriv. I rekao mi je, još nije vreme da ti pružim ruku, a da znaš da ti više nisam neprijatelj, jer znam da mi nisi neprijatelj. Drugačije bi sve bilo i vidio sam u očima smrt, moju ili njegovu, u slučaju da je taj rat potrajao. To nije moglo da se reši nekim izvinjenjem ili ruka ruci, jer je takav čovjek bio. Ja prosto kao klinac nisam bio svestan koliko je taj čovjek jak. To je bio čovjek pred kojim je Arkan nikad nije dizao ton ili nešto, nego je pričao. Niko, svi su bili bubi. Svi su bili, brate, kao... Kada je eksplodira, nema nazad. Nema nazad, da. Znači, o takvom čovjeku govorimo. I sad kad govorim da sam ja sa 17,5-18 godina... Luda kuća. ...dozvolio da moj vojnik, tadašnji Jimmy, Bujak i Sapet, iz Despotovca u sred Beograda upuca takvu veličinu. Znači, ja nisam bio normalan, jer nisam bio ovaj cava. Znači, a to da su to bajke i neistine, to već smo ovaj, zaključili. Mando, tvoja mama, tvoj brat, ti posle smrti tate, čuo sam da je kao u podzemlju zove, da ste jedna od najlepših kuća u Beogradu na Trešnji navali prodavali. Yes. Da je tatino bogatstvo, tako reći, disappear ili nestalo, jer svi su, posle smrti tvog oca i Arkana, dobili nekakva krila i našli razlog da taj novac vama ne vrate. Šta je tu zaista bilo? Pa mnogo para ostalo u dugu, realno. Niko se nije javio, a ovo što je ostalo, što je... Pričaju o milionima maraka tada. Pa, ostalo je jedno u nekretninama od 5 do 7 miliona, a ovako sigurno preko toga u dugu, što je pozajmljeno. Ali dobro, ko to neće niko kaže, znaš. Mm. Ja sam to uspio da potrošim za neke 3 godine, ovo što je bilo pipljivo, što je moglo da se pipne i proda. Mm. Ja sam to strovalio. Pričali su svi s vas da ste alkoholičar, da ste se odali drogi ti i brat, da ste sve pročerdali tatinu i tako dalje. Kako ti je to kroz vreme? Šta znam, pio sam je, bih ga da sam narkoman bio, nisam, ali pio sam. Volao si da cirkaš? Pa ne volao, ne, nisam, ja sam anti-alkoholičar, igrao sam fudbal do 17 godina, ali znaš kad te tuga uvati i baci se na alkohol. Znači to je bio razlog, tako si bežao. Onda me Moka Slavnić 2011. odvede kod Bajeca tu i spasi mi život. Onda Marinu pošalje Bogu. Veliki Moka Slavnić. A Moka Slavnić, čovjek. Čovjek koji samo želi da pomogne, samo želi da kaže istinu, ali on nema posao, on nema razumevanje, on nema... On me sad ima 15 plata. Kao i ti, moj gost. Čekaj, on treba da ima 15 plata, čovjek. Da. Jednu za savjetnika, jednu za ovo, jednu za ono, on prima nacionalnu penziju i opet neće da proda sebe. Opet mu nude, kažu sad velike pare za ovo, ne, za ovu, kako da uđe unutra, rekao mi. Čuo sam se s njim. Da. Ne može protiv sebe, svog sina, protiv obraza koje stoji u Hall of Fame ili kući slavni, kao kuće najboljeg igrača, playmakera na svetu. Ne među 10 najboljih igrača, ko što je neko pomenuo. Ne među 10. Kaži mi dalje, školovanje, dalje tog tvog života, tebi su tata ubili, ko je tata, da li je mafija, šta će sa mafijašima, da li si imao te tenzije u školi, u društvu? Pa nisam, zato što je to išlo nekako, znaš, to se sve polako razvodnjavalo, levo, desno, vamo, tamo, i to je otišlo u neku
dimenziju kao neki, već ono, kao neka istorija, kao, ne znaš ono. Ko je zamenio te jake likove koje vidimo u ovoj tvojoj knjizi, uopšte one slike koje su ostale nama u sećanju, u srcima, u duši i na asfaltu satkane čitulje od krvi, od da. Bola, od tih silnih zatvora? Pa od tih ljudi što oni kažu da su famozni i da su 90-te nikakve, 90-te su zlatne za ove sad. U čemu je razlika? Pa razlika je u poštovanju, u brizi, u pristupu, u svemu, znači u celokupnom dešavanju, znači sada. Šta znači kad ja sam imao, eto, konflikt koji mi je mogao koštati života sa Slavkom Mijovićem i pružimo ruku za nešto što ne može da bude oprošteno, pružimo ruku jedan drugome i kroz vreme utiču ljudi kao što su Bombona, Arkan, Lege i ostali, da spustimo loptu i nikad jedan drugome ne učinimo nažao. I čak sam dva put otišao na grob čoveku i... Pa eto, to je, ja sam oduševljen što to čujem. Eto. Ja nisam ni znao da se to desi. Ovo sad prvi put kažem u životu da sam Slavko Mijović bio na grobu i da sam zapalio sveću, ostavio cvet. Dobro, pa rekao je Miroslav Petrović, činite kude. Mando, idemo na novi blog. Reklama, pa nastavljamo. Evo nas nazad. Mando, kaži mi, danas, kad bi mogao da vratiš vreme, koga bi vratio i šta bi uradio? Pa dobro, naravno ovo prvi ovaj krug ovih prsten ovih mojih. Ne znam, da li bi oni, ovaj, kad bi vidjeli kakvo je stanje, da li bi se oni hteli da se vrate uopšte? Misliš da bi im smetala ova nova atmosfera? Šta je ovo? Kao što meni smeta da me, na primjer, jedan narkoman proziva da sam cinkaroš, da sam pizda, pa, da nemam srca, da nemam snage, da sam pričam bajke, ne istine, da sam klošar koji živi na kiriju i tako dalje. A tebi to poznato nešto od tih prozivki vezano za mene? Ne, ništa, samo što sam gledao onoga, kako se zove, što je iz Kalutakvana, što se svađa sa onim Karađorđom, onim trenerku što nosi, Čarbaka. Čabarka. Njega sam gledao i baš mi se zgadilo da je baš onako nekultura, ono baš seljačka. Da misli sad neko da dođe i da tebi psuje nerođenu decu i da naziva tvog oca homoseksualcom i ovo, dokle bi to išlo? Pa ne znam šta, mislim, ne znam kako čovjek, stvarno je nekorektno, znači, to nije kriminal, to nije mafija. Ali bi to ikad uradio Čenta, Arkan, Slavko Mijović? To ne postoji njihovom vokabularu. Giška, Ljuba Zemunac. Pa on čovjek, stvarno ne mogu da verujem. A ti psuje dete u detetu, a ne može dva skleka da uradi, na primjer. Strašno. Bez tableta. Strašno, ali to je ta... I kuda ovaj brod vodi? Titanic, Santa Leda. Santa Leda. Nema spašenja. Nadam se da ta Santa Leda neću biti ja, nego neka Božija kazna ili neki drugi on koji... Sve vreme pokažu, sve ću da pokažu vreme. Htio sam da te pitam, u ono vreme kada si se družio s ovima i onima, Knele, Klopa, braće Jarkovića, pa imamo Dorčol, pa imamo Zvezdaru, oni sukobi. Šta imaš iz tog doba da nam kažeš? Kako si gledao na te sukobe, na te... Dobro, one sukobe, te tvoje sukobe sam gledao, verujem i ono kad je Mašan Lekić pravio. Znaš, zato što sam ja bio klinac i zato što sam uvezan vama bio za... Šta si čuo konkretno? A dobro, čulo se uvek realno, znači možda pričao ko što hoće, ja sam čuo da mog brata, znači on je realan dečko, neće da laže. Uvek je bilo tu, povuci, potegni, nikom nije bilo prijatno. Što se tiče vamo tebe i tih, mislim, sad realno pričam, šta pa nisi mi dao 2000, sad ja pričam. Znači, neko da je bio Kićanović, a? Da je, Kićanović da priča... Nemoj da zaboraviš da ti vratim lovu posle. Zašto?
Pa za ovo što, se, što te hvale. Pa obično dođu ne da me hvale, nego da kažemo da li je nešto stvarno pa ne, bajke pa, ili istina. Znaju svi koji, svako moje gostovanje može vratiti nazad samo istinu priču, ne bi, bi se zbunio, znaš. Da. Zbunio bi se, ja ne mogu da pričam nešto što je... Ne možeš da lažeš. Pa umem kad sam igrao tikete pa da izvačerim za stotku dve i to da uplatim tiket, ali da ovdje ovo... Ne, ne, ne. Poprimio si na oca, to je i kockarski duh. Da. I voliš to? Pa dobro, šta, to je gen, ne možeš pobegnuti od toga. Je li dan danas malo voliš? Ne, ne, ništa više, kak je to, od kad je Tadić pao... Kako živiš? Pa živim, žena je... Žena je danas dobila otkaz. A tako smo se radovali kući da nisi sestan uopšte. Kako? Slavili s bajaderama, pa dobila otkaz od jednog nekog čoveka koji je skoro otvorio televiziju i zvao je kao pojačanje i ona bila lojalna i... Ali odmah su zvali drugi bolji i... A živimo dobro, skromni smo. 3, 4, 5 hiljada nedelja. Nisi kao čal, avioni, kamioni. Ma jo, meni treba soma eura mesečno za čatu Tompuse i treba mi za spa centar 300 i treba mi možda 2.500 mešića. Ali da se budim u 12 popodne. Crnogorski? Da, da. Ja, Bože, Bože. Ne, znači, moramo da kad vidi po jednu platu da nam da SNS. Da? Iz bilo kog okvira. Mi ćemo da je, da je deliverujemo na ove humane, na da. Humanitarne. Mi idemo lično da ugrađujemo šporete ovo, ono, levo, desno, ali da edukujemo. Mi možemo da edukujemo narod. Uh-huh. Šta će njima neko drugi da edukuje kad imaju ovo zlato neiskorišćeno? Uh-huh. Koga mi da edukujemo crne čovječe? Mi? Da. Pa možda, pa ovo će da gledam. Ove što posrnu. Pa što posrnu. Što bi voleli da budu... Mangupi, na babu. Da, a prave greške. Ovi što imaju duplu autofagiju, znaš, nije 16 sati, nego 32, da ne troši ništa, da ne menja evra i to. Da, sjećam se ti naši trikovi iz mladosti kada neko dođe, zove sve na piće i piće nekih 8 do 10 maraka, on izvadi onu hiljadarku. Tako, I nosi jednu godinu dana stalno vadi, ali nemaju sitno da mu vrati. Kako da mu vrati u dinarima, nema toliko para u 16 kafića. Pa to i sad izglede pe glava kao šator koji imaš gdje prvo ne prima evra, drugo 500, kako će onda čovjek rasitni. Samo da bi prošao 30 evra, kakvi su ljudi. Strašno. Ali najedu se... Koliko vole lovu, a? Da. Kao da su oni odrasli sa parama, ne da su lovu vidjeli u 45 godina. Tvoj čale imao milijone, to znam provereno. Šta je radio sa njima? Baco, davo, deti, dalio, trošio milijon maraka u Mažestiku za kafe, doručku. Mm-hmm. Cigani imali 100 za jedu, mi je gavren imao. Sviraju, uživaju. Pa kako je lepo kad ti nekom kupiš nešto, se osjećaš lepo? Naravno. Ja živim sa drugi, ali oni ne shvataju da mnogo mi... Mnogo lepše ti je kad ti nekom kupiš nešto nego kad tebi neko daš. Tako je. Malo pre sam pripremali smo jelku, ja i Kristina, koja treba se porediti za koji dan. I ja kaže, danas sam se, kaže, prvi put obradala baš, ja kažem, pa toliko ti toga učinim, a znači jelki si se obradovala, ali meni je bila radost 10 puta veća, jer sam vidio taj sjaj deteta kada dobija jelka svoju formu sa ukrasima, pa oni paketići, ono, to je taj old school, radujemo se pravim sistemima vrednosti. Danas možda zanimira neko s kolima, s kućom, da li ti nedostaje tata, mama, ta atmosfera, ona topla kuća? 24 sata dnevno mi nedostaje. Gdje je tvoja mama danas? Mama je tu u Knez Mihajlovi, mala u Barevu, ona je Borav žena, ona je ceo život išla. Njom su svi voljeli ovima, opet što smo ispominjali, ona je uvijek bila ona dala. A možeš da kažeš da si srećan ili nesrećan čovjek, ili ti... Pola. Prepodne srećan, popodne nesrećan. Mm-hmm. A nedelja, katastrofa. Jedno čekam prođe nedelja dan. Tako mi teška nedelja nešto da to ne gleda. Aco Mandiću, dajem ti ruku. Kao nekada. Crna snaga, bela snaga, žuta snaga i najjača snaga. Tako je. Prangija.
Odjavljujemo se, dragi gledalci, ovo je bio Aca Mandić, sin pokojnog Mande, čuvenog, koji je, nažalost, tragično izgubio život sa Željkom Arkanom Ražnjatovićem i Gavrićem, ali tako? Garićem. Garićem, da. I ovaj, jedna tragedija, jedan život, dovodimo osobe koje imaju šta da kažu, da kažu pre svega da li je ovo bajke ili istina, sve što nam se dešavalo od davnina pa do dana današnjeg. Bili smo skromni. Pozdravljam vas i do novog gledalca. Ćao. Prijetno. Bajke iz podzemlja.